Dramski pisac Nenad Prokić, gost emisije Znam da znaš. Nenade, dobro jutro i hvala vam što ste gost Gradske televizije. Hvala i vama što ste me pozvali. Dobro jutro. Dakle, u ponedeljak su se u Briselu sastali predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Kosova Albin Kurti. Šta je rezultat? Šta je zaključak? Pa, kako vidimo po vestima, ako im je verovati, a naučili smo ovih 30 godina da ne verujemo, Kurti je hteo da potpiše, a Vučić je rekao samo ne danas. Jedan moj prijatelj, kad je bio od žene uhvaćen u nekoj preljubi, je okrenuo kola u kojima smo bili ka Beogradu i vratio se u Valjevo. Ja ga pitam šta ćemo sad, on kaže samo ne danas. Sutra je već lakše. Eto, to je otprilike nešto što ja mislim da se dogodilo i u Briselu. Da će sve to biti potpisano. Konačno da se taj najveći srpski Gordijev čvor koji služi već toliko mnogo decenija za interne potrebe srpskih političara u samoj Srbiji, a de facto nikad niko nije bio zaista zainteresovan ni za te ljude dole, ni za Kosovo u celini, niti za opstanak u nekakvoj zajednici sa Srbijom, zbog toga što je to više u domenu snova i neke patriotske ružičaste dioptrije nego što je u istorijskoj realnosti i u realnosti koja danas vlada na ovim prostorima. To svi znaju da je apsolutno nemoguće i oni bi de facto žrtvovali sada opstanak Srbije kao države, opstanak srpskog naroda na ovim prostorima da bi možda tokom zamrznutog konflikta koji po njima može da traje 1000 godina, da se onda ne odrekne Kosova u tom periodu, ali u međuvremenu će naravno i Srbija nestati i po broju stanovnika i po politici i po jednom pogrešnom obliku života koji se ovde sprovodi već tako mnogo vremena, a za koje ima i mnogo odgovornih subjekata, a i institucija. Ali kad kažete oni bi bili spremni da žrtvuju Srbiju i tako dalje. Na koga konkretno mislite? Pa mislim na sve srpske patriote sa B i sa J u tim rečima. To su ljudi koji ne dozvoljavaju Srbiji da se uključuju u moderne tokove, koji nešto u desetercima se obraćaju nekakvoj istoriji koja je veoma sumnjiva, koja se nikada verovatno nije ni dogodila, nego je opisana u desetercima. Patriotsku poeziju Englezi nemaju. Oni su hrabri na bojnom polju. A mi imamo deseterce zbog toga što bežimo sa bojnog polja ili gubimo na bojnom polju, ili pa to kasnije nadoknadimo u poeziji, ili srljamo u ratove za koje posle tvrdimo da nismo ni učestvovali, jer Srbija je u ova četiri rata nije učestvovala navodno, ali zato ih je sve izgubila. Da, sad bi vas pomalo ili malo više zaboravljeni Dobrica Ćosić demantovao. Njegova teza je upravo suprotna, kao što znate. Dakle, Srbi su, on kaže, on je govorio, dobitnici u ratu, a gubitnici u miru. A to je floskula, kao što se kaže da je Srbija bila slobodna, štampa u Srbiji je bila slobodna 1904. godine. Ja mislim da u Srbiji štampa nikad nije bila slobodna. I da je najsrećniji period koji je ovde ikada bio period pod Titom, zato što je on uključio Srbiju u moderne svetske tokove, bez obzira kakav je to bio komunizam, mekan, tvrd u pojedinim periodima. Tad je Srbija delila svetske ideje i bila deo sveta i aktivno učestvovala u njemu. To je bio sam zlatni vrh našeg učešća u svetskoj istoriji. Mi to više nikada nećemo dostići, nikad više nećemo biti toliko važni kao što smo bili tada. I ne moramo da budemo, i ne treba da budemo, i ne zaslužujemo da budemo. Sad u ovim banana državicama koje su nastale na teritoriji bivše Jugoslavije imamo te lokalne lidere. Tu je Srbija opet najgore prošla. Imala je najgore lidere, imala je nepromišljenu politiku i ona je taoc de facto određene grupacije koja sebe naziva upravo tako i koja je sad za taj zamrznuti konflikt koji bi trebalo da traje neograničeno vreme, da se i dalje slivaju pare u džepove nekih tajkuna,
da pare koje idu na Kosovo dole očigledno ne stižu u džepove i u bolji život tih građana, nego stižu u nekakve poslovne transakcije koje su nama nepoznate. Latinka Perović je zaista govorila da je Jugoslavija i Srbija, u stvari Srbija i Jugoslavija i sama Jugoslavija za jugoslovenske narode bila naša prva Evropa. Ali kad ste već pomenuli te tragične izbore, zaista mi se čini da ima nečeg duboko problematičnog u činjenici da je za 30 godina, da su Srbi, srpski narod, građani Srbije, dakle za posljednjih 30 godina birali, i to sa tolikom većinom, Slobodana Miloševića, Vojislava Koštunicu i Aleksandra Vučića. U čemu je problem? Pa, to je jedan potkupljivi mentalitet. I oni veruju u fatamorgane, a ne u nešto drugo što je opipljivije. Ta glasanja, znate, to su ljudi koji su iz komunizma skočili u nacionalizam bez ikakvih problema preko noći. Oni će ponovo preskočiti ili u novog lidera ili u nešto drugo što se bude ponudilo. Sve, samo glasaj za vlasti, nikad protiv vlasti. I to dotle dok se ta vlast toliko ne izvitoperi i toliko ne deformiše, da je onda se mi svetimo njima što su nas izdali i što smo mi glasali za njih. 95% Miloševića, podrške Miloševiću, se neće očistiti za 95 godina. On je toliko štete napravio Srbiji, napravio je i okolo puno štete, ali Srbiji najveću štetu. I dan danas ta partija njegova je na vlasti ovde, ona se nešto pita. Oni su patrioti jedne tuđe zemlje. Oni su ruske patriote. Ruske, da, oni su ruski patrioti, a ne srpski. Mada to oni neće priznati, ali sve što njihova politika radi je to. I oni su i dalje u vlasti. SNS je jedno udruženje koje nema ideologiju i koje će preko noći da se raspadne kada lider poklekne. Lista ubijenih, svrgnutih, osramoćenih lidera u Srbiji je strašno velika. Veće liste nema. Neće drugačije proći ni Aleksandar Vučić, i on to vrlo dobro zna. I kad pogledate ko je sve likvidiran, ko je sve svrgnut, vidite da liderima posle 10 godina u Srbiji da je otprilike neki maksimum koliko Srbija može da ih podržava i da ih trpi. I onda dolazi do nekog loma, ali neiscrpan je taj magacin iz koga se vuku pogrešni. Za Đinđića nikad nije glasalo više od 7% u Srbiji. To je istina. Tako da ja ne bih abolirao narod, nego je i on kriv za sve što mu se dešava. Ne možeš ti da glasaš za Slobodana Miloševića i da ostaneš nevin. To je nemoguće. Moraš da podneseš svoj deo odgovornosti. Ona cena koju će Srbija tek da plati i koja je neizbežna i koja će biti najveća i koja je počela da dolazi na naplatu je cena mladih otrovanih generacija, jer ovde se ne živi od dobre ekonomije, ne živi se od dobrog zdravstva, od dobrog penzijskog fonda. Od čega se živi? Od mržnje. Ovde se od mržnje prema susedu, od zavađenog naroda se živi. Pa Srbi su uspeli i sa Crnogorcima da se zavade. I još uvek se svađaju i još uvek pokušavaju da oni nametnu svoj neki model dole koji oni smatraju. Srpska pravoslavna crkva je upropastila ovo društvo. Upropastila ga je. To je strašno razočaravajuće. Ona je dobila sada i mnogo finansijske podrške od svud, verovatno i iz Rusije, ali je ona dobila te vernike koji okače krst iznad retrovizora, a ne znaju imena dva apostola da nabroje. Oni će sutra da se prebace u komunizam neki ako bude došao i prestaće da slave. To nisu nikakvi vernici. To je jedno instant, artificijelno, religiozno okruženje, a Srpska pravoslavna crkva, Boga mi, vodi tu politiku dosta agresivno. Oni su pod Titom, naravno, nisu smeli da pisnu, ali sad su se razmahali. I to što oni pričaju, evo Grigorije juče isto, za koga smo mislili da je kao neki moderniji pop, juče isto se irio o Kosovu onoliko. Mislim, to je jako nepošteno sa njihove strane. Oni ne misle dobro o svome narodu, oni srljaju u takve greške i teraju u stvari društvo u jednu tešku grešku.
I konačno bili su i lučonoše svih onih pohoda velikosrpskih po bivšoj braći iz iste države. Oni su davali, sekli kolače svim tim ljudima slavske. I dan danas je to nešto što pokazuje da oni nisu usaglašeni sa vremenom, nisu usaglašeni sa kalendarom. Oni i dalje verovatno ne mogu da budu, iako jesu autokefalna, a de facto se ispostavlja da nisu, oni nisu autokefalna jer pretpostavljam da ni kalendar ni sve drugo ne mogu da promene zbog Ruske crkve. Ali kad kažete da nisu moderni, pretpostavljam da ste gledali ono moderno, po znacima navoda, ustoličenje mitropolita crnogorskog helikopterom da, na Cetinju. Da, desan. Da. Nisu oni moderni, oni izgledaju kao ljudi iz srednjeg veka, pod jedan. Pod dva, srpske srednjevekovne crkve imaju divnu estetiku. Ove današnje betonske nakaze sa lažnim vizantijskim prosedeom, nekim, to je kriza estetike, kriza etike, kriza morala, kriza, apsolutno jedna epohalna kriza koja se srušila i gde su oni davali jedan pogrešan ton svemu tome. Mogli su da daju i mnogo pozitivni ton kroz hrišćansku poruku, kroz ljubav, kroz sve te stvari koje bi zapravo oni trebali da pronose svetom. Oni su tako nekako zatvoreni u sebe, okruženi su sve samim neprijateljima, ne vole čak ni svoju hrišćansku braću koje su iz druge neke veroispovesti. To je u stvari iskompleksirani odnos jedan. Iako se ti praviš da si bolji od ostalih, to je jedan kompleks. Od velike univerzalne crkve i jednog lokalnog plemenskog vrača kojeg ti glumiš ovde i zavisiš od nekog većeg plemenskog vrača koji je 3000 km daleko od tebe. To nije nešto što može u današnjem svetu da prođe, nego samo u društvima koji imaju epohalnu moralnu krizu. Ta naplata, da završim misao koju sam počeo, ta naplata kazne koja će da stigne, a počele već da stiže, su obrazovane generacije odgojene na mržnji. Odgojene na mržnji diti i škola koja je u krizi ne radi svoj posao, roditelji nemaju vremena da se bave decom, jure od jutra do sutra da prežive. I ta deca kad uđu u tramvaj, oni ne znaju ni ranac sa leđa da skinu, ni to ih niko nije naučio, nego lupaju po nosu babe i dede po tramvajima. Ne znaju. Čak nema tu ni zle namere, oni ne znaju. Niko se njima nije bavio. I ti ljudi kad budu došli u godine realne vlasti, a već je to na pragu negde, ovo će društvo biti još gore nego sada. Srpsko dno nema dna, da citiram Vuka Draškovića, koji to malo patetično kaže, ali je to u principu tačna tvrdnja. Srpsko dno nema dna. Taman misliš da si ga dostigao, ono dođe još gori. Ja vidim Vučića sad kao šansu. Većina srpskih ovde opozicionara misle samo Vučić da se skloni. Oni biraju Miloševića, pa samo Milošević se skloni. A sve je ostalo okej. Okay. Crkva je okej, okay, škola je okej, okay, sve je okej, okay, samo Milošević nije bio. Eto, sklonili su Miloševića, a nama još gore. Ali danas je sličan princip. Danas je isto. Samo im Vučić smeta. Srpskoj opoziciji, koja je u mnogo čemu gora od vlasti, a to su, recimo, i Jeremić, i Đilas, i pa celokupna opozicija. I ne davimo Beograd, za mene spada. Ti kad im kažeš Evropa, Crna Gora, Bosna, šta o tome, oni ćute. Ni reč da se ne smiju da progovore. Jer je to nepopularno da ti kažeš da je Crna Gora država, nepopularno je da kažeš da Kosovo treba da bude svoje. Neće ljudi da žive s nama. Imaju svoje razloge za to. Neće da žive s nama. Mi smo strašne zulume pravili na Kosovu. I 1912. i 1999. Neće da žive s nama. Pa treba da im kažemo, ajde, idite, probajte, daćemo vam mi podršku, daćemo vam ruku, napravite nešto od svojih života kako mislite da treba da se napravi. To je dobar sused. A mi tamo gajimo neke tajkune koji su očigledno u sprezi sa ovom vlašću. Jer, znate, svi srpski lideri su jako neosetljivi na cenu koju Srbija treba da plati. Ali kad dođe do sopstvenog interesa, tad se razgovara veoma racionalno. I ja mislim da su velike sile već to shvatile i da se sada udara na privatne interese, na privatne poslove ljudi koji su vlast, koji predstavljaju vlast u ovoj zemlji. Oni tada razumeju šta mora da se uradi, a šta ne sme da se uradi. Mislite da je to ključ? To je ključ. Spremnosti predsjednika Vučića da potpiše njemački Sa bilo koje strane ambasador u Beogradu da sedne, sa bilo koje strane
velike sile. Taj razgovor izgleda upravo tako. Ja tako zamišljam. Ja, naravno, kako zamišljate? Pa zamišljam da ovaj sedne i kaže, evo ti ovdje na papiru svaki dolar gdje je odleteo, gdje je sleteo, znamo. Znamo za ovo, znamo za ovo, znamo za Belivuka, znamo za sve živo. I sad ti vidi. I onda ti vjerovatno u tom nekom, kao što je sa Karadžićem bilo, dali su mu 10 godina i posle 10 godina su ga uhapsili. Pa da, ali sjećate se šta je. Da. Ali sjećate se šta je bilo. Sjećate se kad je Radovan Karadžić rekao, pa čekajte, meni je Holbruk obećao da neću ići u Hag. A onda je Holbruk na to odgovorio, parafrazirat ću ga, sa barabama. Tako se razgovara. Ali nije, oni su održali obećanje. Posle 10 godina su ga pustili da se skriva i da gleda svoju sliku ovdje na Novom Beogradu u onoj birtiji i onda su ga uhvatili. Strašno razočaravajuće posle 2000-te, to se ispostavlja da Srbija nije imala nikakvu šansu 2000-te, da je to bilo jedan konglomerat nekih partijica koje su se skupile nekako da pobede Miloševića. Videlo se da su apetiti veliki i da tu zapravo nije bilo nikakve šanse da se čim je Koštunica došao na svoje, sve gori za gore. Od Miloševića, pa Koštunica, pa Tadić koji je ono, katastrofa je njegov. Ja da sam njegov mjesto, ja bih danas čutao i nadao se da će da me zaborave. On i dalje nešto priča, ispostavlja se kao nacionalista. Pa čekajte, ne priča baš nešto. Priča čak da je Zoran Đinđić, indirektno kaže, da je Zoran Đinđić ubijen zbog toga što je postao navodno nacionalista i zbog Kosova i da su ga praktično ubili sa zapada. Ne, ovdje se ispostavlja da je on bio nacionalista, kako mu je Čika Dobrica objasnio da treba da bude. On je bio taj, a spisak njegovih pogrešnih poteza za koje on misli da su sjajni, kad se napravi, to je jedan porazni balans. Na kraju krajeva rezultat te politike je i dolazak SNS-a na vlast u Srbiji. I dan danas ono što priča je krajnje neprihvatljivo i rekao bih na jednoj nacionalističkoj noti, kao i kod Jeremića, kao i kod Zelenovića sa ratnom mornaricom. Tom. Da, to je zanimljiva teza. Pa to stvarno kao Monty Python počinje da izgleda ova srpska opozicijona scena. Ja Vučića vidim kao šansu. Ima neke božje pravde u tome da on treba da potpiše za to. To je slom njegove politike. Zašto će on to da potpiše ili zašto neće da potpiše, još uvijek može da ne potpiše. Ja mislim da je ovo samo su piruete političke koje on radi do potpunog potpisivanja. Svi realistički pristupi govore da će on to morati da uradi. I onda će to, naravno, dok se primeni, dok se implementira, proći će još godine, Srbija će i dalje da tavori. Ali ono što je za mene porazno, kao eto, umetnika nekog, je ta, naravno, etička i moralna onesposobljenost društva i estetika koja je stvarno uvreda za oko. Te zgrade koje oni dižu, ti spomenici koje oni dižu, ne znaju ni kome dižu, digli su spomenik katoliku ovdje gore, dole ispod. Kome? Pa Stefanu Nemanji. Bazileus ne daje krunu. To daje papa, pa se polakomio za krunu i bio je katolik kad je bio kronisan. Tako da su, kad kažeš Srbima su Nemanjići bili katolici, oni misle da lažeš. Ili odmah odbace Nemanjiće kao srpske vladare. Svatate li vi šta ste upravo rekli? Ovo je, govorimo za crnogorsku televiziju, gledaju nas i neki crnogorski Srbi. Ja mislim da ste za sva vremena pa ja sam to govorio sve mostove spalili. Već puno puta, neka oni razmisle malo o istoriji, neka vide šta su radili u istoriji, neka se suoče bez suočavanja sa zlom koje je odavde poteklo. Lako je gledati kroz ružičastu dioptriju, lako je voleti i odbijati da si pravio zločine, genocide. To, i ne smeti da se suočiš sa tim, ja to i razumem. Ali se busati u prsa zbog toga, to je već nešto što ne razumem. Rekli ste da Srbija ima šansu danas sa Aleksandrom Vučićem u smislu da je predsjednik Srbije obećao, obavezao se da će potpisati francusko-njemački plan. Ali koji su sve, pored opozicije koju ste naveli, faktori koji se tome protive? Cela opozicija. A da li postoje neki drugi društveni faktori? Crkva, kakav je stav crkve? Kažu da je crkva podijeljena
po tom crkva, u crkvi sigurno postoje i dobri ljudi i dobre grupacije, ali je Srpska crkva pod uticajem Jastrebova najvećim delom i to je očigledno. Jedino vidim GDF kao neku politiku koja ima smisla ovde, ali to je pokret, to nije stranka i nije ni vreme da se pretvori u stranku zbog toga što bi ta podrška bila mala. To je tragedija. To je jedno je realnoj politici koja govori jednostavno istinu. Mnogo je važno šta je istina. Šta se zaista dogodilo? I kad mi kažemo to se dogodilo, ovi drugi kažu nije, nemaju dokaze za to da se nije dogodilo i tako dalje i tako dalje. To su onda priče koje su postaju kosovske. Kosovo treba da ode u književnost i da ne bude više svetinje na Kosovu mogu da budu sigurne jedino ako ih Albanci budu čuvali. Kao što su ih čuvali? Pa i čuvali su ih sigurno. I to je nešto što je neizbežno. Sutra kad bi nekim čudom došli, imali bi predsednika Skupštine Albanca, imali bi najjaču stranku u zemlji Albansku. Jel to Srbija hoće? Jel to Srbija može? Jel to Srbija želi? Ne, oni bi opet neku teritoriju bez ljudi, kao što su probali. Grupa intelektualaca srpskih, beogradskih, potpisala je apel u kojem se indirektno zapravo daje podrška predsjedniku Vučiću da potpiše taj sporazum. Pa zamislite tu sramotu da ja doživljavam da moram da budem za Vučića, koji sam celog života, 30 godina i svi ti ljudi koji su to potpisali su bili protiv Vučića u svim segmentima. Tako je. Ali ja njega moram u toj sveopštoj sramoti koja je nas sustigla ovde, moram da budem za njega, da se makar autoritativno, ali potpiše taj sporazum. Jer ne može taj sporazum da potpiše neko ko ima sumnjivu većinu u narodu. Jer ne bi mu bilo lako. Ne znam šta bi mu se dogodilo. Ali on koji ima 70-80%, koliko je imao, sad mu se to pada već, pa su zato, nama je Ukrajina, nažalost, pomogla. Jer bi se ovo otezalo još 10-15 godina. Nego je sad Srbija postala bezbednosni problem Evrope. Ona je bila bezbednosni problem Balkana, malo Crna Gora, malo ovo, malo ono, povuci, potegni. Ali je sada bezbednosti problem Ali Evrope. Ali mi je zanimljivo da ste u tokom ovog razgovora pomenuli, i ako sam vas dobro razumjela, da pomenuli politički kraj predsjednika Vučića. Zašto? Pa ja mislim da, zato što kad bude potpisao to, više neće imati podršku, neće biti tako rado priman više na polju, neće ga tolerisati. Mislim, on to zna. I Milošević je bio faktor stabilnosti na Balkanu dok ga nisu otpisali. Pisat će i ovoga. Šta će im? I sad on to zna i odugovlače, ali nema više odugovlačenja. Zbog Ukrajine nema odugovlačenja. Bezbednostni problem Evrope nije problem Srbije, nije problem Crne Gore, nije problem... To je problem evropski. I sad će se rešavati na tom nivou. I to je, nažalost, ta velika nesreća koja je zadesila gole Ukrajinu je nama pomogla da malo ubrzamo, inače bismo ovako mogli do veka. Šta briga nije kako mi živimo? Da li ćemo imati vize, da li će nam banke raditi. Pa znači šta čeka Srbiju ukoliko ne potpiše? Šta čeka? Pa banke neće raditi. Biće inflacija, otići će svi strani investitori. Od čega ćemo da živimo? Ješćemo korijenje, što bi rekao Branko Kostić. Znamo da se bijemo. Pa ne znamo ni da se bijemo više, pravo da kažem. I tu su nas pobedili slovenačka obramba i svi ostali. Još dok je JNA bila velika. Žao mi je... Sav moj politički angažman i kao pisca i kao bivšeg poslanika i kao čovjeka koji je osnovao jednu stranku koja je posljednja velika nada Srbije bila. LDP. Pa da, i to se rasturilo zahvaljujući lideru koji je otišao u EFE. Nažalost, inače jako talentovan političar bio. Sav moj politički angažman je jedan običan poraz. I to veliki poraz. Sve što sam ja mislio, sve što sam radio. Tako da ja više dajem ovako za Crnu Goru, za Hrvatsku, ali za Srbiju ne, jer ja nemam ni prava da preporučujem Srbima kako će oni da žive, jer se moje mišljenje toliko razlikuje od njihovog da mi više ne govorimo isti jezik. Kao što je Karl Kraus rekao tamo kad je Prvi svjetski rat počinjao, da je posljednja stvar koju su on i nemački narod imali zajedno nemački jezik, jer je upotreba njihovog jezika toliko korumpirana i toliko neprecizna da oni se više uopšte ne razumeju. Ja se uopšte više ne razumem sa svojim sunarodnicima, ne razumem se sa srpskom opozicijom, ne razumem se ni sa vlašću, ali bih želeo, kažem, makar i autoritativno, da to bude potpisano, da voljom jednog čoveka, jer u Srbiji vlada jedan čovek.
i samo on može to da potpiše. I ko zna kad ćemo sljedeći put biti u situaciji da imamo nekoga koji može da potpiše i da ostane na vlasti. I vi ste, dakle, sigurni da će taj dokument biti potpisan? Ne, to je u sferi mojih velikih želja, ali računajući, a ja pokušavam, ja sam i dramski pisac postao potpuno realističkim pristupom, jer sam vidio da niko ne piše kao ja u bivšoj Jugoslaviji, znao sam da će morati da me izvode uz malo sreće. I tako sam postao pisac. Ali realistično gledajući, on nema izlaza. I on će zaista, ja mislim, morati da potpiše. Sve ostalo će biti kao i Milošević. Neće verovati dok, a već je B-52 poleteo iz Teksasa, B-52 kad dođe, on dođe nad Englesku i odatle ispali rakete. I onda se vrati u Ameriku. E, još tada nije verovao Milošević da će biti bombardovan. I kad je počelo, onda nema više da se stane. E, pa ja mislim da ovog puta ne sme da počne i mislim da je tu Vučić negde svesniji i, kako da kažem, manje suludo hrabar od Miloševića. Milošević je bio lud. On je bio lud i to ludilo ćemo plaćati dugo. Mislim da Vučić nije, da on ima negde taj razumni stupanj nespokojstva kad su u pitanju i lični interesi i pa čak ako hoćete i interesi Srbije, mada sigurno su mu oni na drugom. Iako toliko i priča da mu je samo Srbija, pa da ti je zaista Srbija, vodio bi ti drugu politiku tih 30 godina nego što si je vodio. Očekujete li neku reakciju zvanične Moskve? Kako će Moskva reagovati? Mislim da je i to veoma važno pitanje o kojem predsjednik Vučić razmišlja. Moskva, prva instalacija Moskve u ovoj prostoru je bio Sveti Sava. Pa je bio zaboravljen, pa ga je neko iskopao u 19. veku ponovo. 700 godina u Srbiji niko nije pomenuo Kosovo, niti Svetog Savu. I onda je neko se setio da bi s time moglo da se manipuliše. I negde, kako se u Srbiji nikad ništa ne zna kaj tačno bilo, ne zna se ni ovo, ali negde u 19. veku se to dogodilo. Ruski konzul ili veleposlanik je sa balkona svoje ambasade, koja je bila negde na mjestu turske ambasade danas u Beogradu, gledao kako su proburazili Obrenovića i Dragu Maši. Da, i tu je on imao i takvu ulogu. I Srbija služi Moskvi za njene interese, to su imperijalni interesi, oni nisu naivni. I tada je Srbija bila izolovana. Da, i pa divljačko ubistvo monarhije ne može u Evropi da prođe s aplauzom. Crna ruka je na neki način i dan danas na vlasti u Srbiji, jer ti metodi, ta ideologija, to je otprilike isto. Kad odete u Moskvu i Leningrad, to je Sankt Peterburg, tamo i neko je čuo za Srbiju. Ali malo već na periferiji Moskve niko ne zna gde je Srbija. Šta mi imamo sa jednom velikom imperijom? Koji mi zajednički posao s njima imamo? Mi ne možemo ni jabuke da im izvezemo, pa to je dovoljno za jedan manji grad u Sibiru, koliko mi možemo da proizvedemo godišnje. Njime ništa ne značimo, osim da promiču svoje sebične interese i ta lažna pravoslavna ljubav ili bratstvo neko. Ne zna se kroz istoriju ko je koga više puta prevario. Mi njih ili oni nas. I to je također jedan mit. I Srbija mora, krajnji trenutak, znači postoje društva kroz civilizaciju i dan danas u svetu, postoje društva koja se odlučuju za propast i koja se odlučuju za uspeh. Srpsko društvo se pre 30 godina odlučilo za propast. I nadam se, jer odluka za opredeliti se za uspeh, to znači doneti teške odluke. Kosovo je teška odluka. Ne kažem ja da je laka. To je teška odluka. Ali mi smo izgubili rat. Evo neki dan je bilo na televiziji onaj vojnik NATO pakta, neki Britanac ili ne znam ko je bio, je rekao srpskim tamo predstavnicima vlasti, imate 32 minuta da napustite Kosovo. A ovaj nešto počeo da priča, ovaj kaže, sad nemate 32, sad imate 28. Kraj diskusije. I onda vidiš sliku kako ovi odlaze sa Kosova. Šta je to nego poraz? Šta je to nego poraz? Pa dobro, ali kako se to čita? Kako građani to čitaju? Pa kako mu predstavi ovaj koji je na vlasti? Mi smo Vojvodinu dobili ratom, Kosovo smo izgubili ratom. Kraj diskusije. Kad je Vojvodina bila srpska do 1918. Nikad.
Pa šta danas odete, ja sam sa LDP-om proputovao Srbiju uzduži popreko jug, istok Srbije, tamo nema ništa. Baba, deda s kravom nema više. A mi kukamo za nekom teritorijom na koji više ne žive Srbi, nego žive Albanci. Ja nemam ništa protiv da živim sa Albancem, pravo da vam kažem, divni su prijatelji i svuda ima divnih ljudi i meni uopšte to nije ni važno, ali nacija, ta jedna moderna novina koja je sa Francuskom revolucijom izbila, pre toga to nije ni postojalo, nije ni bilo ni važno. Ali evo, gledajte, Francuska i Nemačka su doneli tešku odluku da ne budu više samostalne velike sile, a bili su to vekovima. Japan je doneo odluku da ne bude militarna sila, vojna sila. To je teška odluka. To je njihova tradicija. Australija hoće da se odrekne britanskog nasljeđa, da ne bude više ruralno, poljoprivredno područje sa britanskim uticajem. To su sve teške odluke. Amerika je, se odriče diskriminacije rasne, odriče se ugnjetavanja žena. To su teške odluke za društvo, jer ta društva su postala značajna na toj premisi, na toj nacionalnoj slici. A mi treba da se odreknemo nečega i to je teška odluka, ali to je neizbežno. Žao mi je. Pogrešna politika koja je vođena prema toj teritoriji, stvari iz istorije koje nisu objašnjene. Ovdje treba da se denacifikacija sprovede de facto, kao u Nemačkoj, da se vide svi ti logori, da se pokažu slike, da ljudi shvate, da počne televizija i mediji, da počnu da rade svoj posao, da objašnjavaju šta se zaista zbilo, da pokažu i onu stranu koja nije lepa, kako bi ljudi onda mogli. Ovdje su svi pogrešno informisani, delom zato što to tako sami hoće. Lakše im je da veruju da su Srbi narod najstariji, najdivniji, a po svemu sudeći mi spadamo među treće i gore. I po onome što smo u kulturi, i po onome što smo u nauci, i po onome što smo u svakodnevnom životu, i po odnosu prema susedima, i po odnosu sa velikim silama, spadamo među treće. I to su kompleksi također, isto. I bespotrebni, ako se mene pita. Srpski narod, što kaže Sterija Popović, je isti koji svi drugi, ni gore ni bolje. Naravno. Da se navoditi na dobro i na zlo. Pa navodi ga na dobro. Navodi ga na dobro. Pročitaj svet. Vidi šta se u njemu događa. Uključi Srbiju u svetske tokove. Pogledajte Sloveniju. Na 4 sata vožnje odavde vi imate najčistiju zemlju na svetu. Proglašena je za najčistiju zemlju na svetu. A ovde prođeš kroz park, odbačeni prezervativi, kese, ruina. Evo, željeznička stanica naša ličiva, bivša koja je trebala da bude lepa. Odnos prema svom tlu, prema svojoj ekologiji, prema svojoj zemlji, pokazuje koliko mi zaista tu zemlju volimo. To je naš odnos prema tome. Koliko su nam prljavi gradovi, koliko smo jedno nesređeno društvo i u civilizacijskom, urbanom smislu. Pa tragedija je što je Beograd 70. godina bio više evropski grad nego danas. Jeste. To je zaista bio, mi smo zaista bili evropski grad. Ja sam tada bio malo čovjek i sećam se. Evropska prestonica u svakom svijetu. Ali to je Jugoslavija. Pardon, fest, bitev, to se ne rađa ni iz čega. To se rađa, ti moraš za velike manifestacije, za veliku umetnost, za velika dostignuća, da imaš podršku celog društva. Sada, gdje smo došli? Ko je kriv, draga domovina? Nije ti to. Ne možeš ti tada. Sad su svi oni optužuju komuniste za sve i svašta, pa žao mi je. Neće moći. Ja nisam nikad bio komunista, ali ne dam, Boga mi. Ne dam. Da. Ni to nije popularno? Pa nije. Njima je popularno samo da se arlauču te neke nacionalne molitvice i da ti budeš veliki Srbin tako što ništa o Srbiji ne znaš, ali znaš da budeš agresivan, da je ona, ne znam, bolja od svih. Ja nemam, ne delim to oduševljenje. I žao mi je sve što vidim na dnevnom nivou, u životu, u bankama, u pozorištu, na filmu, u parlamentu, mi govori da smo mi društvo koje je pokleklo na skoro svim aspektima života. I koliko će vremena biti potrebno da se povratimo, da se izmirimo sa susedima, za to je potrebno da se vodi čitava akcija, da se društvo otrežnjuje, da se pričaju potpuno druge priče, da se šalju dobre poruke, da vi imate Dodika u Bosni, znači, desi se zemljotres u Turskoj. Da, mi smo društvo koje nema empatiju, mi ne možemo da se uživimo u tuđu bolu.
Mi samo gledamo sebe i svoju zadnjicu. I onda razumemo kad on, oko nje nešto gori. A kada neko drugu kuća gori, mi nemamo tu neku... U Dodiku je trebalo 3-4 dana da usaglasi, da potpise, da pošalje onoj strašnoj nesreći koja se dogodila u Tursku. Šta će onda salje nekim muslimanima tamo? To je izgubljen jedan veliki ljudski, humanistički kvalitet takvim ponašanjem i da ga se povrati, da ga se vrati u korpus društveni, civilizacijski ove države, to će biti jedan naporan posao. Naporan posao jer su ljudi... I dug. I dug, nema brza i laka oporavka. Naporan i dug posao i to će morati da se obavi kroz edukaciju, kroz obrazovanje, kroz dobre primere. Ne znam, to nije još ni počelo. Da, rekli ste da je Srbija pred sobom ima, dakle, izbor. Hoće li u propast ili će u progres, uprkos vašim nekim mračnim mislima jutros, ja se najiskrenije nadam da će ovoga puta izabrati progres. Nenade, hvala vam puno. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Hvala. Gledali ste emisiju Znam da znaš. Ja sam Tamara Nikčević. Doviđenja.